izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Gledate Jutro na Blic, nastavljamo dalje. Sad ćemo malo da pričamo o start-up projektima, Lena. Tako je. Kako ubrzati rast domaćih kompanija i transformisati iz tradicionalne ekonomije u digitalnu? StarTech program koji sprovodi Nacionalna alijansa za lokalni i regionalni razvoj u saradnji sa vladom Srbije ima za cilj promociju inovacije i tehnološkog razvoja. Šta je digitalna transformacija malih i srednjih preduzeća? Kako će ona unaprediti ekonomiju i na koji način kompanije mogu konkurisati? Pitamo našu sagovornicu. Sa nama je ovog jutra Ivana Bogosavljević-Čikić, šefica jedinice za podršku upravljanja projektima u Nacionalnoj alijansi za lokalni ekonomski razvoj, NALED, ili tako? Tako je skraćenica. E, dobro. Šta je cilj ovog projekta i hoćete nam objasniti malo na koji način se njime pospešuje razvoj malih i srednjih preduzeća? StarTech projekat je inače najveći razvojni projekat u Srbiji koji u potpunosti finansira jedna privatna kompanija. I ovaj šestogodišnji projekat koji vredi 8 miliona dolara je, da kažem, deo finansijske podrške kompanije Philip Morris koji implementira NALED u saradnji sa vladom Republike Srbije. I baš kako ste rekli, on ima za cilj tu transformaciju tradicionalne ekonomije u digitalnu, to jest da pospeši privredni rast preduzeća, pre svega kroz podsticanje znanja i inovacija. Ono što StarTech nudi i po čemu je prepoznat jeste ta dodela bespovratnih finansijskih sredstava za startupe i mikromale i srednje preduzeća i ove godine ćemo u iznosu do 50.000 dolara dodeliti za najmanje 10 takvih preduzeća. E sad, za koje? Ko to sve može da konkuriše da dobije sredstva? Jeste. Ranije smo imali mogućnost da i neformalni timovi, da kažem pojedinci, mogu da konkurišu sa svojim projektom, ali od ove godine usmerili smo se na podršku onima koji su već na višem nivou spremnosti, da tako kažem, i koji su spremni da komercijalizuju na domaći ili strana tržišta svoju ideju, uslugu ili proizvod. Tako da ove godine svi oni koji su, da kažem, registrovani u periodu od 1.1.2015. do 31.12.2023. znači to su svi start-upi, mikro, male i srednje preduzeće, mogu da se prijave na ovaj konkurs. A do kada traje konkurs? Konkurs je otvoren od 15. aprila i bit će otvoren sve do kraja maja, tako da u tom periodu sve kompanije mogu da se prijave i sve informacije mogu da nađu na našem web sajtu www.startech.org.rs. I ono što je još karakteristično jeste da mi smo ove nedelje i naredne i, da kažem, po gradovima Srbije gde imamo infodane, gde u stvari promovišemo uslove ovog konkursa jer želimo, da kažem, da i lokalne inovatore podstaknemo da se prijave na ovaj konkurs. A do 10. maja imaju priliku i za stručnu podršku da se prijave u pripremi biznis plana. Dobro, znači prijave, sve oko prijave i načina mogu, dakle, kandidati da vide na sajtu. Jeste. Dobro, to je važna informacija. E sad, na koji način će učesnicima biti pružena podrška od strane vas? Pre svega, ako govorimo o aplikantima, potencijalnim aplikantima, to je svakako, kako ste i naveli preko web sajta, postoji i sajt info@startech.org.rs na koji mogu da se prijavi i telefon, koji je doduše mnogo dugačak pa ga ne znam na pamet, ali ga mogu videti na sajtu. I svakako ono što, pored ovih infodana, tu podstičemo da i raniji grantisti, znači oni koji su ranije dobili grant, prenesu svoje iskustvo, da kažem, budućim kolegama kako bi... Ali mogu ponovo da se prijave? Mogu. Ukoliko su uspešno završili svoj projekat, mogu ponovo da se prijave na StarTech. A da li ovaj projekat zapravo povezuje javni i privatni sektor? On povezuje direktno javni i privatni sektor kada govorimo o ovim finansijskim sredstvima. Mi smo do sada, u prethodne tri godine, podržali 82 projekta. Od ta 82 projekta, njih 10, da kažem, u stvari je deo, došli su sa instituta ili fakulteta. Tako da na taj način podstičemo naučnu zajednicu da komercijalizuje svoje ideje,
A takođe mi u okviru StartTech projekta imamo laboratoriju inovativnih politika koja se bavi unapređenjem uslova za poslovanje u ovom inovacionom ekosistemu. Tako da tu su i razne vrste mentorske podrške za transfer tehnologija, stipendiranih doktorata i svih onih tema koji su od važnosti i za nauku i za privredu. Znači, zaista jedan širok spektar. Tako je, širok spektar. A na koju još vrstu podrške i stručne ekspertize mogu da računaju dobitnici grantova? Što se tiče dobitnika grantova, znači imamo deo sa bespovratnim finansijskim sredstvima, imamo program ubrzanog razvoja koji u stvari podrazumeva set obuka i mentorske podrške u onim oblastima kojima su inovatori, da kažem, gde su se možda negde zaglavili. I naravno tu su i posete raznim međunarodnim sajmovima, konferencijama gde oni mogu da pičuju, to jest prezentuju svoju ideju potencijalnim investitorima ili biznis anđelima. I takođe, ono što je novina u okviru StartTech-a jeste da ćemo formirati savjetodavni pop-up export hub u Nišu, u stvari koji se tiče analize međunarodnih, najperspektivnijih međunarodnih tržišta za izvod i na taj način možemo pružiti svim inovatorima informaciju o tome na koje tržište bi bilo najbolje da plasiraju svoje proizvode i usluge i kako za njega da se pripreme. Kad Nišlije mogu da očekuju da ćete otvoriti... To će se desiti, da, ove godine. Ove godine? Da, ove godine u saradnji sa Naučno-tehnološkim parkom iz Niša. Kažete nam sad, ovaj, mislim, projekat je zaista doprinio negde da se poveća i broj inovativnih i biznisa kod nas s jedne strane i da se stvore neki bolji uslovi za inovatore. Srbija je u nekom smislu već pozicionirala se kao zemlja koja na neki način postiče i podržava inovativne biznise. Rekli ste nam neke primere. Dajte za našu publiku, navedite nam još neke primere dobre prakse, ako možemo da kažemo, kad je u pitanju ovo već, koji su dosadašnji i neki koje očekujete. Jeste. Zaista imam mnogo zanimljivih primera. Ono što je karakteristično jeste da mi nismo se, da kažem, usmerili neku posebnu oblast. Dobrodošli su projekti i ranije i sada iz oblasti mašinstva, elektronike, zdravstva, poljoprivrede i takve smo projekte imali. Ako treba da istaknem sad neke posebne, pošto ih je bilo puno, ali na primjer... Ali ponosni ste na neke, sigurno. Da, jesmo sigurno. Ali iz oblasti zdravstva, na primjer, jako je zanimljivo suplement za borbu protiv helikobakterije koji je čak u okviru StartTech-a izašao i na američko tržište, probiotik za dijabetes, onda je tu merenje temperature za beba. Ono što je jako zanimljivo i zanimljiva je čitava priča oko tog projekta jeste uspostavljanje, oni su napravili uređaj, to jest video igrice za rehabilitaciju kod neuroloških oboljenja. Imamo mobilni CT skener i mnoge druge da zanimljive prijave. Sjajno. Dakle, nema ograničenja, prijavite se. Svakako uslove možete da vidite na sajtu. Hvala vam. Više od mi je dozga da se javite. Hvala vama.